Ćao Raja. Ćao Raja i dobrodošli u moj vlog. Jao, nismo se dugo družili, poželjela sam vas mnogo, mnogo. A znate da sam bila u Sarajevu i šta se sve dešavalo, bar od prilike znate. Vratili smo se u Alanju u Tursku i nadam se da se polako i lagano vraćam nekoj svojoj, šta mi je ovo bijelo, nekoj svojoj rutini. Mada bismo se vratili prije koliko, pa nekih 5 dana, ni od rutine još nemamo, ali normalno zato što ofis nam se sprema, pri kraju je kasni, mnogo kasni, kao što sve u Turskoj kasni, i zadaverali smo se oko toga, bar radi, ja sam sa Unom, znate već kako je sa, mislim, malom bebom. Vjerujte, ja ustanem, evo sad je znači 11 sati, ja se tek spremam. Rekao bi čovjek šta sam radila do 11. Jednostavno dok ono, ona se probudi, dok nju presvučem, nahranim, ako je nervozna, moram je malo po rukama, malo da je nosam, da joj dam kapi, pa onda dok ja jedem, Arasa spremi uglavnom sad baranu u vrtić i to vam je to. Nego. Ajde da snimam par dana, iako neće ništa biti pretjerano interesantno. Ali vi volite te vlogove. Ako išta volim, to je da otvaram pakete, kargo, pošiljke, narudžbe i sl. Tako da sam ostala da skupa otvorimo nešto. Iz Lili Silka sam naručila par stvarčica i morala sam neke stvari ostavite ovako, da vidite kako je lijepo upakovano sve, tako da ako nekome želite neki poklon, Lili Silk, sve ću vam dola ostaviti, a sad ćemo skupa sve da otvorimo. Ajde od ovog koji sam već otvorila. Radi se o prelijepoj svilenoj košulji, najljepše boje na svijetu. Vi znate da ja volim zelenu boju. Ja ću ovo probati pa ću vam tamo ostaviti kako mi stoji. Znači, prelijepa svilena košulja. Sve vi, djevojke koje radite, imate posao i morate da ispoštujete neke norme kada je oblačenje u pitanju i želite nešto kvalitetno. Zaista, ja sam čula sve pohvale za Lili Silk, ali generalno vidite da se radi o kvalitetnom proizvodu, pravoj svili, tako da ovo je nešto što će dugo, dugo da traje u svom komadi odjeće koji će stajati u vašem urmaru ili ako Bog da i djeca naslijedite. I uz ovu košulicu dođe i povest, tako da je možete nositi na više načina. To mi se posebno dopalo. Idemo dalje, hajde opićemo ovu koju nisam otvorila. Evo, vidite kako je uvodra, potko je znači sve tako slatko. Kada otvorite, unutra vam dođe zapakovan. Evo, znači idealno za poklone. Meni je vrlo brzo stiglo u Sarajevo, mi je stiglo, znači kažem nisam htjela da otvaram, da zajedno otvorimo. U Sarajevo mi je stiglo bukvalno za nekih 7-8, ja mislim, dana, eto 10 maksimalno, što je okej. Ah, i ovo mi je košnica. Ljudi, šta je ovo, pogledajte. Pogledajte košulju. Znači, prelijepa, pre. Wow. Mislila sam da će mi se ova više zelena radi bolje dopati, zato sam nju odmah otvorila, ali ipak mi je ova bolja. Ne znam, samo kad pruvam vidjet ću koja mi bolje stoji. Odlično. Naručila sam, evo ovdje otvore, ovaj topić. Topić grudnjak, kako već hoćete. I jako je lagan. Nisam se nadala da će biti ovako. On je idealan za ljetne dane. Od tog nekog lijepog materijala. I ima spužice, što je meni jako bitno da ima spužice, pogotovo sada kako dojim. Tako da njega možete i kao top ispod majice i kao grudnjak. Ako neko trenira, vjerojatno može i za trening. Tako da to je to. Idemo dalje. Ovo nam je, mislim, jastučnica. Da. Ovo su nam, inače, Lili Silk je poznat po tim svilenim jastučnicama i znate da je svila najbolja prvenstveno za kosu.
A tako i za lice. Tako da naručila sam i svilene jastučnice. Moramo ovo sada operem. Mislim da je ovo druga svilena i to je to. Da vidim samo sad, pošto su dvije. Uglavnom, to je to. Joj, znači, košlje su mi predobre. To sam pokazala, jel? Joj, kosi, odo da se počešljam. Ja si sam počela, vama snimam. Ali to je draž ovog svega. Razumijem. Odo da se počešljam, odo malo kosu da sredim. Pošto je, kažem vam, nisam fenirala, da je malo isfeniram, da liči na nešto. I da je zavižem jer je toliko vruće. I onda idem, naravno, kućne poslove da završavam. Malo posla da završavam. Čućemo se kad Baran dođe s posla. Vidjet ćemo šta ćemo večeras. Najvjerojatnije da ćemo izaći sa klijentima koji su tu na večeru. To je plan. Pa nadam se da će to biti tako. Mada iskreno da vam kažem da nisu dragi ljudi u pitanju. Ali iskreno da vam kažem, ja otkako sam došla sam... Jednom izašla, dva puta sam otišla na bazina, jednom sam samo izašla zato što je prevruće. Ja planiram augusta provedem u kući i uopšte mi nije žao. Znači, kuća, bazin, kuća, bazin, kuća, bazin. I to je to. I da ono što ću sad uraditi prije svega ovoga jeste da ću trenirati. Jučer sam krenula da radim vježbe za dijastazu. Ljudi, vidite li vi moje haljinice? Ovo vam je moja haljnica, a onda se smije da vidim. Ovo je moja haljnica i moja nuna mala. Ma ja! Jeste ovo. Kuhinja. I dva jastuka na podu. To sam jutro snašla. Jer sutra mi skrenem u vrtić. Ustane iz kreveta, ponese jastuk i ovdje nastavi da spava u kuhinji jer mi ono spremamo doček ujutro. Eto, to je to. Ljude, ništa mi ne govorite. Znači, izgledam kao da me poplava izbazila. Ajde se sinoć htio da ode na bazin. Očela sam svim na bazin, tiše pričam jer mi ona spala. Oće sam na bazin i hoće on, a Baran se nije mogao kupati jer je morao na večer na neku večeru. I hoće onda ja nisu najtoboga vodeni s njim. Jo ljudi, toliko mi je, uši su mi pune vode. I samim time i glava boli. Nego, jedva sam ustala. Spremam se jer idem da sa Tijanom i Baranom do duše da snimimo jedan stan koji nam je došao. I idemo onda da vidimo tri stana u jednoj rezidenciji koji treba da nam dođu. Da ih procijenimo, da vidimo šta kako. Zato ide Baran s nama. Da bi on procijenio bolje nego mi. To je to. Znači, to je plan moj za danas što se tiče posla. Onda ću doći kući. I moram da ponude nekim klijentima, šaljem ljudi. Znači, i bit će jako interesantno ako vam budem mogla snimati video u narednom periodu. Zato što ja ću bukvalno... Ofis će biti gotovo za 10 do 15 dana najdalje. Mislim, kad kažem 10 do 15 dana sve. Već je on skoro pa gotov. Ja ću ići na posao sad. Uno! Ja ću... Evo i sad ja idem sve sa Uno. Biće jako veselo. S druge strane, to mene malo i raduje. Zato zašto? Zato što ja mislim da bebe koje tako su stalno u nekom pokretu, bebe koje su naviknute na sve, budu dosta bolje bebe i sutra ih možeš svuda i voditi i slično. Kao na primjer Aras i avion. Aras je kao mali prvi put sjeo avion, kao mala beba i putovali smo svako 2, 3, 4 mjeseca. I ono avionu nikad nije pravio probleme jer mu je to bilo nekako poznato okruženje. Tako da ona će morati od 2,5 mjeseca da radi. Ne želim da tražim dadilju nešto, radit se mora. Ali, eto.
Imamo ljude, imam Barana, imam Tijanu, zapošljamo još dvoje. Biće neko da me mijenja kad ne budem išla, kad ne budem mogla ići. Naravno da ja neću ići 8 sati rad, logično, ali morat ću raditi. E dobro, koji ćemo sad? Stala sam BB kremu ovu, od moje drugarice što ona napravila sa SPF-om i onda ja malo ovog Max Factora stavim, zavisi koji mi i kojeg. Nije bitno koji, volim sve ove Max Factora. Iskalite, sad sam ovaj stala. I znači, tu je plan za danas i onda stvarno moram kući Evo da, Abla mi je danas došla, zvala sam je. Zovem nekada u Ablu iz kompleksa, našeg što čisti kompleks, da mi pomogne kad mi trebaju neke veće generalke da se rade, tako da će ona danas neke stvari da uradi kako bi smo mogli da pobacamo onaj višak što sam vam govorila. Eto ljudima, ja ću vam danas snimati, vidite što je lijepo ovako. Ja ću vam danas snimati koliko toliko, ali tek pravi vlogovi, ovo je stvarno ono, na brzaka, tek pravi vlogovi će od sljedeće sedmice, inšalam. Eto, ljubim vas mnogo, da spava, znači. Jesmo se dajte. Zaputili smo se, Tijana je ostala kuće zato što je pokvarila stomak. Idemo da vidimo ta tri stana u jednom kompleksu. Da slikam, snimim, pa ću ići u drugi. Una je s nama. Šta biš? Una radi od malih nogu. Uključen mi je mikrofon, ali nima veze. Ovako izgleda stan u koji smo došli. Imamo još dva ista ovakva, dakle, na različitim spratovima. Upravo smo slikali, snimili. Idemo da slikamo i snimimo prazni stanovi, zidovi i parket. Idemo da snimimo donji dio. Jok, sam gdje pa je. Idemo sada okolinu da snimimo, da vidimo šta posjeduje kompleks. Dakle, moramo imati sve, nisam zatvorila vrat, moramo imati sve informacije, jel, prije nego što stavimo neki stan na prodaju. I prije svake prodaje, naravno da odlučimo da li ćemo uopšte uzeti taj stan da ga prodajemo. Jer treba biti jako oprezan kad birate stanove koje ćete prodavati, da sutra glava ne bi boljela. Vidite kako je samo lijepo. Inače, ovaj se kompleks zove Balkan Towers, zamislite. Svuda smo mi Balkanci. Raja, evo me, čekam da u nas zaspi. Jer ja sam spremna, znači samo da se presvučem u pidžamicu. Odradim svoju mini night rutinu, večernju rutinu i da spavam. Inače sam sekundica, inače. Stavim uvijek kraj na noćnom marču ovo mlijeko od koncijeg mlijeka i pogotovo ljeti sad mi dobro dođe da namažem tijelo jer inače tijelo zaboravim mazat, a prijeko mi je potrebno stvarno, baš mi se suši koža, ovaj mi nekako najbolji i ne lijepi mi se za krevet, brzo mi upije koža, tako da toplje nije premastan, tako da eto. To ću da odradim, pa se čujemo.